dobrodošli na moj YouTube kanal. Good. Sada ću da stavim Aura Total Pro Matte Puder broj 411. Vidite što sam uradila. Volim da čačkam ove bubuljice. Sada ćemo da nacrtamo obrve. Gde sam te ostavila? Evo sam. Thank you.
Sada nanosimo essence, u stvari ne, ne, korektor. Oprostite, moja greška. Ovo je isto essence, primer za senke. Ovako, prvo ću da nanesem na ceo kapak jednu senku boja kože. Pre toga, u stvari da, samo da vidim nešto. Da. Znači, ovu na ceo kapak. Znači, ovo je samo baza za ono što ćemo posle raditi. E tako, sada ću da uzmem malo crne senke i sad ću vam pokazati sa kojom četkicom. I sa ovom četkicom pravit ćemo ovako. Dalje ćete vidjeti šta ću da radim. Sada ću uzeti ovu brown senku. I to ćemo blendovati zajedno. Mnogo lepo izgleda kad se izblenduju zajedno crna i brown. To mi se jako dopada. I ovdje ćemo staviti brown senke.
Sljedeći korak je ova brown senka. Koju ćemo zajedno da blendamo sa ovom. Sljedeće što ću da stavim je jedna sjajna senka. Vidite kako je lepa. Moja omiljena. Mnogo volim svjetlucave senke. Sviđa mi se. Vidite kako ovo lijepo izgleda. Ovu lijepu brown sjenkicu koju smo stavljale sada ovdje ispod. Wow. Kako ja volim da se šminkam, ljudi moji! Svašta bih isprobala sa šminkom. Uzimam moj uvijač za trepavice. Golden Rose maskara.
Kuvam se. U redu, ljudi, sada ću da nanesem korektor. Ovo je Essence korektor mat. Što sam htjela da vam kažem, gledajte da vam puder ne bude tamniji od kože, da se slaže zajedno sa vašim tenom. Sljedeći korak je bronzer. Ovo je Max Factor bronzer broj 2.